Pa ne znam, jednostavno nisam dobro zahvatio loptu i mislim da sam trebao mnogo jače, skoncentrisanije da uđem u tu loptu, međutim nisam i otišla je pored gola. Pre svega mislim da smo mi odigrali isto jako dobru utakmicu, borili smo se, da kažem, do zadnjeg atoma snage, dobro smo trčali, dobro smo stali taktički, što je najbitnije. Jeste, imali su bolje šanse nego mi, ali dobro, sigurno danas je i Bog pogleda u nekim situacijama i mi smo imali tu moju šansu, mislim da smo mogli još par puta dobro da im zapretimo, ali nismo i nama odgovara taj rezultat. Bitno je da nismo primili gol, da smo dobro stajali i sigurno da smo presretni zbog tog rezultata. Pre svega mislim da smo se jako dobro pripremili, pre svega fizički, a i taktički isto, tako da dobar rad je i za nas i što se nas tiče prvenstvo može da počne. Jeste, sigurno da je tako i mislim da će srpska publika imati šta da vidi to prvo kolo protiv Javora. Mi ulazimo maksimalno motivisani da ostvarimo pobedu pred našim navijačima, jer moramo da se naviknemo da pobeđujemo sve do kraja, tako da mislim da će ta utakmica s Javorima pokazati koliko smo dobro radili u Antaliji i naravno očekujem pobedu. Pa odradio je samo, mislim, 2-3 treninga sa nama, još došao je malo fizički nepripremljen, tako da nisam imao priliku još sa njim da igram na treningu, nismo igrali zajedno u ekipi, ali mislim da se radi do sada što je pokazao da se radi o dobrom igraču i da će pomoći i meni i Crvenoj zvezdi.